fraier, atunci sunt bine. Dobro, sve super. Ej, cu zalup, pasiraj, nemoj. Nemoj ja pas. Zato ko znaš. Da, moj da ne uzeti se zalup. Ma puta šuteš ko budala, pasiraj samo dobro. E, bre, puta ću. Ej. Treći ga je. Gde bre, čut? Ne vredi to njemu. Alo? Jel da ne? I jezik za zube, ajde. Ajde. Pa nini priča, evo ti jezik za zube. Ti pričaš. Pa ti vriđaš, ne ovo. Ako ne možeš ovoga da prođeš sa bojem i danes, onda izađi na polje. A ovo je sad, ovi su prvi tim ovi. Ma ne lupaj, bučo jebote, nemoj. Aj, ti. Ajde da... I ja, oni imaju malo gorogolno. I za sad ti pogledaj, ovo je bio konoba i on samo ne bude sviđa, jebi ga. Jako lepo izgleda, sviđa mi se. Napani lopu, dobe, dobe. Ne znam što sam dao gol, pa sam kutio. Ko majke ne? Pitaj mene, možda ti nešto znam, nešto ne znam. Već način. Sajim se, ja sam za... Ja sam pobedio. Daj, pusti mi Coca-Cola. Daj mi to da pijem. Daj mu da pijem. Hoću ja. Linija, beži ovica na liniju. Uglavu ga nazad. Beži na liniju, Aleksa. Čekaj da popije on. Ti da popije sve. Ovo je ići koka isto. E, beži gore. Beži gore. Koliko me voliš? Puno, puno. Nemoj da mu uzimaš sok. Ostavi neka popiju zajedno, šta je? Nije htio da ima pao. Pa kakve veze ima? Ima veze. Ošu Joši. Ošu mani Joši. Da ti Vuko ta. Bravo, majka. Ajde da. Ne, da ispadiš tako, misliš se primi. Vraći nazad! Vraćajte se nazad. Evo gol. Ne daće ništa. Sreće. Bravo, Luka. Bravo, Luka. Dobro izašao. Ne zna da ispati. A, dobro izašao. Može da čitu šta će ovaj. A da je malo za kasnije gotovo. Dobro je vrećenje. Ovi mali su imali akciju, oni veliki nisu. Oni su i našem malo nešto zlazili. Šta je? Šta vam je bre? Daj mu da pije, bre, to. Sad ću da je bacim u pizdu, mate. Šta ga zajebavaš, bata? Ja mu ne dam, a ne bata. Ajde, bre, prekini ti. Evo druga. Ej, to gol. Za malo. Stativa. Preč. Greda. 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 Gde su ovi mali gol? Pa i ovi naši su slabije ove drugi deo. Ovi naši ništa sad? Ništa ovi naši sad. Mama, gdje su naši drugi? Drugi su izašli, prvi odnosno. Sad su drugi ušli. Ovi su samo. Ostaje samo Dača, Papić, Vukota, ko nije tu i Ture i ovaj...
Udraće. Udraće. Vali je tu. Djeru, Gorjupa i ovog malog. Igra stopera sad. Igra stopera. Pa idi napet, sad ću tu. Niđa nik. Pan tu neće biti, nema nikoga naših, šta je ovaj mali? Viđa, ovaj mali, slabo, loš. Mali igra kod djavo, pa ja ne znam iz našeg bunara. Kad smo igrali u 2, 3, 4 zaklice sa njima. Desetka. Devečki bunar, pa ja ih znam pola. Kako ste zapamtili? A kad gledaš 4 puta, zapamtiš valjda neko... Kogo 85? Neko dete. Taj veliki. Evo ga i ovaj mali. Ovaj. Mali, 11-ica. Ima još tu, sad ne mogu ja da baš. Ja ne mogu da setim ni jednu. Nije. Nema šanse. Nisi gledala. Bili su žuto-beli. Nisi gledala, sigurno. Čim ne možeš da pamti. Gledala. Ja gledam desetog. Gledala sam, kako nisam, sve sam gledala. Pa, desetog baš. Dobro, možda i desetog godišta. E, to ti govorim. Da je desetku našao. Pa jesu, ovi mali su 2010. Pa nema šanse da su ova deca 2008. Nekolicni ovaj. Razumeš? Gledam kako. Pa šta sam gledao na devečku bunaru? 4 utakmice su. Da, kad su... Viš da su bolji ovi mali? Bolji su. Da, ekipa bre, nije za zezanje. Jeste, a i ovi naši su slabiji, ove druga ekipa. Po čemu slabiji? Nije slabiji. Isti su svi igrači. Ovi su se umorili, ovi. Treba da ih zamenim. Ne lupaj, slađa. Ne želi šta. Pa viš da ne trče. Ne dodaju se kao ono, oni prvi. Pa šta? Treba da ostaneš onda kući. Da, da provari da se okreni. Sedi tu i čuti. Nego meni da malo. Otrani, jedem utakmicu. Šta da igra? Futbol da li tu? Neću, nemo. Ide na tebe, Aleksa, beži. Nemoj da me štipaš. Njihova lopta, ide. Nemoj da štipaš. Da, da. Mere štipaš. Da. Ti, Žaki. A, ja. Opa. Za malo. Šut. Ne, ovi mali, gledaj kako napade. Da, da, da. Evo ti bača, evo ti bača. Nema si li šla? Mama, kad je hrana? Kad za pola sata. Malo se opasno. Mama, ja ne znam da jedem utakmicu. Kako je toplo na terenu? Jeste, nije kuva se sve. Izašli mi je na piču ide. Gde ti izađeš? Dođi ovde, to će tu, sunce, dođi ovde. Dole, pa sigurno. Kad kako klizi, kao pa će se. Tu će sunce. Ide dole, pa će se. Pazio, kupimo kremu, mi smo muzili kremu, Aleksa, rekla nam je jeca, imaš krem, kako je? Ajde se nikome sad. Namažeš mi uveče, uvoj tu nema ništa. Izvoj se sad. Izvoj kopački. Nije to ono papuče. Pa nema veze, stavi. On je boš. Beži, ogi bre. Ja sam Miša boš, kaže sam mi ovo kost, što pala da je go papuče. I prvetinci isto, kaže istima, kaže zbog gume i su... Na to se igra. Pa lesi pa kako je vrelo. I mi smo joj kupili Alisa. Gledaj ovaj. Gazi ga, jedan na jedan, gazi ga, skoro sestra. Ajde, ajde. A, šta su ti reći? Pročitam. Ne znaš koji je sivo. Ima gole. Jako, nema, ne, bez gole. Ovo je malo veći nego naš mjeg. Kaži, što ješte? Ne, ovi tamo njihov gojmen je malo veći nego naš mjeg.
Malo veći od Nikola. Zato je bolje nove trenice. Po nama zapitne preče. Pa ja vam jako sudne do prečkola. Pa ovdje se izvijaju noge, a ne tamo. Na veštavku. Nije ni blizu. Ona je na travi. Da, nema neko šutne po gole. Nije sređene. Nek njemu da zubne. Bravo, Grada Čupić mi pričao, kaže da je stavio. Bravo, Le. Bravo. Dečko branio vas u spasu, kaže da je mnogo. Ustaj. Mama, ne je previše dobro. Gdje neće neko da dobije bati. Dobro da uneseš unutra. Samo, pazio, imaju jači, baš tih višljih imaju jedan trojni koje ne sećam se. U tih višljih, znaš ovaj jači. Pa to su stariji, 2008. Da, njih. Znači ovako, jedno troje, njih četvoro, tu se sećam, u igraju. Meni se sviđa kako ova deca igraju. A igraju, strava, u igraju. One šine, znaš da su ovako. Sada je te igraju. Sada li su kod? Ne. Što 3-1, 3-0? 3-0 je. Oni si ovo. Brzo, teči brzo. Fizički je jači, bra. Prođimo ruku, ruku mu prođi. Pa nisam vidio. Pa nije baš bilo. Znate, koji minut? A? Nešto. Uži ruku, ali htio. Koji minut? 11. Neki 11. Idi vidimo što radi Pet. Neki 11. Gde ti je voda? Gde ti je voda? Gde tamo? Nemoj da me ti popiš. Pa to ne digu me ti. Ne verujete mene, mislim ja. Ljudi moji, 4 puta smo igrali sa njima, sa Vledom, za Pantio sam neko nešto. Koji naša kad bi se zajela za Pantio. Snežo, daj jednu cigaru. Jedna meni, jedna tebi, ja jedva imam. Prazno. Ne znam šta imam. Sve nula. Kaži mu šifru. Da glavom, neka. Kako može mi govoriti? Penal! Penal, a? To je dobro. Ovo je pod metu nogu, ovo je čeko da to uraje. Ne znam, nisam. Čeko je, a da. Trajče je tamo, bre. Pa Trajče je tamo i otišao sad. Brani goma, gledaj sada. Ko je pravio mena? Luka, gde stojiš, bre, stani na sredinu, Luka. Gdje ova kornjina zabranio? Hajde, Luka! Stani na sredinu, sveću. Sada će. Gde si tu stao? Ne u noću, mrežu, malo napredno. Pa gde treba da stani? Pa na sredinu stoji. Ajde, Luka! Da bi krenu u jednu stranu, pa što? Luka će promaši. E, Luka njegu. Ono tamo bi krenu. Dobro je. I da oći. Baća se na tu stranu. A dobro, ovo je jako šutno. Daleko. Ali baća se na stranu. A procenio je da će da šutno. Da mi se stalno baca u bezu. Ovo je jako šutno. Polako mi šutno, ovo je gojem moj nagrini. No dobro, imaju dve postave, i naši imaju jedno još tri igrače, odmah. Bravo.
Kako ja, di? Silja! Mama? Gledaj šta radi. A tu je Vule. Ne Vule, ali... Bajan? Nazad je nezamenjiv Vule. Bravo, bravo, mali štit. Bravo, mali štit. Bravo. Ajde! Da ne smeta, kada oni napadaju. Ajde, naši! Sad je dača ušao. Mama, koji? Nije dača ušao. Ribić. Ribić. Dača će zagreba. Mama, koji? Tvoje, a? Koji krubi? Temišvar je to, Rumunija. Daj tamo, daj vam i ostavim bez pari. Oj, za mada krivim dvoj, dvoj. Pa bliže mi to tijelo. Ja sam već mislila kao odgovoran kvartu. Mi su pare, ujela mečka. Za godinu dana, ako svati jedan problem, šta? Ko je izašao, Papić? To je neki bajić. Evo ti linija, Aleksa, daj mu z linije lopu. Ej, vruće ga! Sve me prsti. Bravo. Ej, pa linija ti umrela. Zna. Bravo. Ovaj brat se tu... Ovako otvori noć. Ej, jao, kroz noć. Ej, jao. Po šta ima već? Da, njemu kao nisu da. Što se baviš bo? Da. Da. Samo, deli mi ne za interes. Sada šta ga ja vidim? Da, ne, da krijem ništa. Evo, dragi, prođi. Vodi ga. Vodi ga. Evo ga, vidi kažem da je. Evo. Sa glavom. Sa glavom. Ti rekla da su mali dobri. Bolji nego. Ja sam rekla. Imam samo do tebe da ja uzmem Oskara. E, sad su dobili krila, sad će još jače. Šta, treneri ne vide ništa? Pa da se ovi guraju. Da. Se svađaju. Drž, drž lopte, nemoj, drž. Drž i vukati. Idi jer u WC, sljamo pa se vrati. To je nedisciplina trenera. Da, to je njegova sramota. To je nedisciplina trenera, a dete je kući i što ima disciplinu, to je drugo. Ovi će da kada i pobeda. Da to tako ne stavio, diga će i pobeda. Da bi što se vodili sa trenerom.
nema ovi ništa. Ne, uja ga! Sada ga! Darujem se leđe naš kapu. Ajde sad malo da mi. Šmekiru. 45. 45. Neće se boli kaži izađi. Ajde! Pa što tako jako što znam zapravo? Ajde, mamu. Ovo je sve bre 10. Nije 10, gleda ovaj kreceli kako je brz, brže mene. Dobro on. Nikako ne ume da trče na ovo. Eno, Vladin deda kaže da on je da gleda. Sad će dobro gleda. Pa tog velikog. Ovog malog 11-icu, za 11. Ajde, ajde, ajde. Možete. Šta s njim? Može. Pa njega je gledao. Neka ti je smiješan. Bravo, Luka. Koji minus? 20. Bukuta! Prekini više, brate mili. Pa prekini više ti. Oni se svađaju. Ajde, maj, šta si gupiraš, brate, sad što? Sam mi glumiš, brate, nekog nešto tu, brate, vidi. Sam ja glupata, ja bih. A nije, nego će se gudari ovaj, vidit ćeš. Pa to nije. Sam mi glumiš tu nekog, brate, igrača više. Dajte gol, brate, vidi. Pa nije to, pale! Jo! Evo ga, gol! Evo ga, gol! Bravo! Sreći gol, brate. Sreći, pogreši. Ništa ne vidim, ovaj džavos. Udarilo sunce u ekran. Ajmo, deco! Ne, trener za glupost. I trener izvadi napoje, očita buklicu. Hvala. Pazi! Gledaj, gledaj. Ti nabudnjamo nikad. Ti nabudnjamo. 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 Ti Rokaj. Maši, ajde, mamo. Ajmo, ajmo, bravo. Ajde. Druga. Gurni, gurni, gurni. Ajde, samo se. Ajde, bravo. Evo ti de, deca. Jo, kako su se zmuvali na umeda. Dobro. Utrči mi pa ono utrči, da utrči mi. Dodaj mali. Pazi leđa! Bravo. Dvoje, naša lopta, ajde. Troje ih je bilo, koji dvoje? Ne, ali dvojica uvek idu na jednom. Uvek idu na jednom. Ti imaš peru, to imaš. Ajmo, budu, bravo. Ajde, pa zove se slađite kuda se napijete. Ajmo, uvek tu imaš da se bavimo. Gde? Pauza se vodi. Ako počinju što dačnu u pola šest, onda kao je do osam. To se ne bi to mi ne može ono treba, da slušim, da bi da se ruče, da jedeš nešto kako. Evo ti to pije. Šta, neću? Kući ne ručeš, baba kuna. Šta kuna? Ona je zamišljala mesta. Ideš ti, ideš, ide baba kod nas da ruče, da da? Ne, to ne ide. Nikola si pomeri. Nikola, zgužva si ga, idi tamo malo, idi stavno u gore tati, i Sneže. Ima stavno, To samo 100 dinara. Velika kesa. Nije bilo malo smiješno,
Gde je moja kesa? Ali ima glavu, vidi. Pa samo dobro igra. Taj je treba se bilo za bilo. Mali butko. Ne, viš kak je, onako kao nabijen. Evo ovo je 11. Ovo je godina. Da. Navija za moje šahe. Ona je navija za naše, ali ne poigraju. Koliko su i kad su prvi 10 minuta imali koliko napada. A vidiš da nam smetalo ove trenače, vidiš koliko smo bolje nego što. Nešto nije tu vaša. Evo, gledaj, vidiš ti šta je ovo? Da, to je. Pa da neće da igra zbog nekih tamo. Ovo je neko što vodi ko je ovo sam. Ali 50 kila mišića. A ko je njemu krišće, on ima 30. A ne sala. Nabijen je sal večer. Vazmoj mlina. Kao moj. Bucka. Što sad bacio tamo? Kako onda primi? Pa nema tamo nikoga. Ne znam kom ne bacio. Uzmi, Tamara, uzmi flogocid, mazi. Flogocid. Ej, ali nije to mali papić. Pa dobro on. A njemu druga terapija, ja? Njemu druga. Svakom jeste. E sad je pitanje da li je leva noga ili desna. Ovo je za levo, ovo je za desno. Da,
Znam, imam joj cink. Cink, vitaminska krema. Cink, vitaminska. A, pa cink suši. Cink suši. To nam je rekla ova stepođa. Može i ostani se. I svaki dan uđu kod nema. I suši i dezinfikuje. Ostani se. I nema ništa, pazi. Ja sve njima ostani. A to što je rekao. Ubijela neka tamo. Nemoj zaboraviti. To su bili mali, ono, znaš, tupa. Samo ostani se i ostani za dva dana. To su sve dobre stvari. Ali opet mi se prođe na cinku. Ali problem je zato što neke zbogu steni. Pa nema kako. Ne, da mora da te. Krči! Nema. Šta ti reći od pojde? Treba nešto da se spreči. 100% ima nešto da se spreči. Da li nekako? Ne, a u redu. Šut! E viš i ovaj, misliš da je stane slabo u nos, malo mi. Ne razumete. Ajde, djero, stiti jednu. Je, mali, već se vratio nas. Ali one, trener, znaš ona? Pa jebe mi mate. Pa jebe. Nema se snage da te crkuje. Crkuje, crkuje. Oni mogu snage da te crkuje. Crkuje. On malo pre trču ovde, sad ovamo. Ko? Pa djera. Ti onda stavi ragit, pa će da vrišiš. Danas smo jako lepo igrali, bolje nego... Daj. Ovi mališani, pa da. Ej, je! Ej, pa ti se... Bravo, bravo, ej. Ovo je izvodi, nema rušta. Što da to? Da, bravo. Bravo, Danilo. Bravo! Mali je gol. Pa kako da odbrani kad je... Nije ni video. Ide odbrani, možda je bilo poljubi stativu. I što u stativu, što da se baci u stativu? Da? Ne more ranije se baci mali. I penal smo imali, je Boki na prijateljskoj utakmi. Alo, Baki. Evo, na utakmi ću. Koliko da još? 10 minuta. 13 minuta. Evo ti sad. Alo. Ništa nije da. Pa zdrabe i pili i jeli i ovo. Evo, završimo snimanje. Beži, beži, beži. Samo za lepi. Napadni, Aleksandar, napadni, sam si! Vidi da se sa nečim umota se stigli. Gurej, gurej. Ajde. Bravo! Ajde, gotovo. Evo ti skoči! Daj još, evo ti žena, daj žena! O! O, evo je već. Ajde! Bravo! Što mi je prijevio? Lepa akcija, baš. Ovo je prava. Da, ovo je prava. Lepo. Ali dobro, budžet je uzao loptu i izborio se. Da. I povratno je lepo tamo. Odlično, odlično. Jer ti igraš zbog njih. A Pavić, ajde, želimo se. Mislim, odlično, odlično. Ja imam gledat ću na kada gledam, ovaj se ubio, a ovaj. Koliko je? Pit je? Milenka iz Vonka. 5-2. Mihajlov. Kad ću dalje drugi gol? Pa sad. Možeš malo i pustiš da ti zete na dan. Ja da. Neki put ga pozoveš, pol ti malo vode, idi na pišanje, bili to, idi. Pa ga ne piš, mrš tamo, vratiš i kaš. I ovaj pokaže, si vidu. Ti ti sam treba tako. Ja ću ti. Ja samo futboleri, sportici. Iđi dole, Ogin. Treći nju stiga, stiga u pješu bečkići. Treći nju stiga. Na njega spušta dole. Kavice. Trajčeta. Luki nešto smrde za boks. I ove. Šta trajčeta? Pa spušta dole na beka. Trajčeta. A u auto kad zemljamo već treninga. Če ne vozite kuću? Oće, sve ću vas par prozora. Oni mokri. Još ako si izuju.
I onda dođe do... Pravo njemu u noge. To mora da se luftira. Eto taj mali tamo. Što vraća? Ono što ti nisam. Ne, djela ništa. Šta vraća? Koji djela? A šta da radi sa njom? Kako kad ima igrača na leđima? Šta da radi? Bio je tako tri puta za. Pa jebi ga kako. Ako se okrenuo, već će da mu uzme loptu. Neka proba da je zadrži. Nešto treba, da vrati nazad, ali pravu. I odmah da mu da foru. Da primi, da je zadrži. Ne, i da ovaj protrči i da mu gurne džera i onda džera nastavi. Gurne, on trči iza, ovaj mu baca preko. A bolje da je primi, da sačeka, onda mu ovaj mu da i onda uradi dupli pas u oko na njega. Tako bi tako je bolje. Samo ne ispadaj. Šta je bilo? Bez pala, bez pala. Tako je, evo ti je, dao ti je loptu. Još, ajde. Luka ti nešto priča. Da mi zagrlja. Ja se ne tamo, da je. Gde papić? Sad veli. Gde? Da hoćeš bre. Videli smo. Dođi Aleksa, ti javi se Aleksa. Evo ti je sad. Navesti se. Tako je. Još, evo ti je. Guraj to. Ajde. Još guraj. Evo ti druga deca. Bravo mali, bravo. Dobro je. Ovo je divno. Kako se ono bari za trenjača? Kako je da se kaci? Dobro da trči. Stadi normalno, sa drugu stranu reći i do graja. Neću da prekine dok koji si ruke. Evo ti daču, ostavi daču, loptu, begaj ti. Dođi, ona 17 lice, što sam ga čuo u prvom polovremenu, ja trčim, on mene šupio. I ja se saplatim. Lako se radi. Samo si ga protestio. Nema miran. Ovo je mali, ovaj, možda prođe preko nje. Pravo go. Ajde, dače, go. Tako, bravo. Nadam se da će da ga zavrnem go. A ne, ovaj je šutirao na gol. Nije šutne na gol. Šutne na gol. Gledaj ga što se provlači. Ali bio, kako nam se... Ne može se radi da ovaj je pametniji. Znam deda, ali onda ne može da se izletiš i da ovaj iziš na njega. Ako nisi sigurno. Ali on je stojao na petoparac uz njega i ovaj ga... Gurni ga faul i zdravo. Je li bio faul? U prvom poluvremenu nisu imali vašu utakmicu. Ne može mi proći. Nisu jedan uopet. Imali su jedan priko, ono kad mene uzgorio se lidio, pa kad sam pao, tu mi je uzelo opet. Po cenu crvenog kartona ne prolazi. Gledaj, kako mu lepo dao. Kako mu dao, lamo mi je opet.
Kaži, ali sa loptu po liniji. Gledali su. Evo ti, opet se navesti. Vuko, to tako svaka čast. Evo, guraj sada. Tako, guraj sada. Evo ti Neca, e Neca drugi. Nena, Nena, Nena. Bravo. Sada. Ajde, Nena. Adreco. Bravo, sve, bravo, Aleksa. Dobro je, da. Bože, Nena. Bravo, Neno, dobro je. Ja a ne zna na palo. Ovo ko ja jem. A dobro, lepo, lepo je upao u situaciju za gol. Dobro, sad nije da... Kakva stres, ja... To treba se nametiti. Kad će da bude gotovo? Evo kad će. Za pet minuta. Svakom času. Pet minuta. I čuo ti se učinu. Mami, možemo da idem. Ajde, ogo. Ogo, oči ja. Šutire, pet minuta. Ma skloni se više s kamere, jebem. Znate, gde si dovela koji djel? Ja beži, sam tako ne vidi da snimi. Mora skloniš zvuk. Uvijek psuješ. Idi dole, ajde. Beži, beži, ne vidi tamo. Onaj tamo njihov špic je dobar. Ovo je visoki. Da, ovo je sa tim loknama. A ti? Ja. Sad. Ide ona je bilo, to je pravda. Što si mu odvezo per? Ogo. Ogo, odvezi je per. Ogo te ogi. Beži iz opseda. Opet bravo, se pojaviš. Bravo. Evo ti. Ajde. Ja, će ga stigu. Bravo. Niži je. Bravo. Ovo je to. Šut! Čemo polovi nogu ovaj. Kako se dobro? Na mene ovdje na vukutu. Bravo, taj. Bravo. Bukuta! Bukuta! Ba, tvoje čutite malo igrati pun dobro. Svaka kako je. Da ne uđemo da vas išama rano. To je dobro, to je to. I kupimo sladoled da čutite. Igrate pun dobro, šta si lukirate? To je to, Aleksa, to je ta idealna. Stani, vidi kod ovoga, vidi da ja. Aleksa, napadni ga, Aleksa. Opet se pojavi negde. Nema šanse koji... Opet radi stopu nogi, Aleksa. Opsidu si, opsidu si, Aleksa. Dobre, dobre, Dimitri, dobre, dobre te. Evo ti, javi se. Dobro, sve lopte, nešto kako. Majde, da nije ono što je pomoći. Sad napadni. Još! Drče nazad! Dobre, dobre. Zaboravio i kostobrane i čarape. Vukote i štuce. Nema vukote. Komu dao čarape? Luka, ne? Trajče. Trajče, mu dao trajče. I čarape. Luka ima rezervnu torbu koliko hoćeš, on 12 bar. U ogromnim količinama. Šepi bet mi je izgubio moje nisam ponao jastup da zaspim. Na sunce kvalite. Odvaraš danas Lubenici, da ja. A čuo da je ovo jedina. Kako ti nije samo da opet ne mišliš? Teraz pa zašto da je ovo došli mi Denis, pa ćemo on se budući. Evo ti opet se naguzi, namesti se opet. Zadrži je! Daj, pruži mu samo! Uje, sad će padnu nešto. Gotov. Pa da. Priđi, priđi Aleksa, priđi mu. Aleksa, priđi mu. Ubio ga, vam. A ti, priđi detetu. Šta je Ibri? Ko da je htjel da gleda? Žiru muni, tako po cigani. Priđi, priđi, daj mu ruku, Aleksa. Šta da mu da ruku? Ti je to ti ljudi tu, lupaš, lupaš. Nije namerno. Šta je? Nije teo namerno. Pa šta lupaš? Ja. To ne smeju. Kraj, bravo. Kraj, bravo.